Evo šta, sasvim kratko mi recite, kad zovem predsednike mesnih zajednici i krenemo u razgovor, mnogi od njih nisu ne čuli za to participativno budžetiranje, a u jeste, nešto smo pisali i tako dalje. Nije li neki trenutak da ih nekad okupite tu i da malo sa njima popričate, ove gore sa Stare planine, ove ovde, da ih pogurate malo? Evo ovo Knjaževačka ulica. Sad me zvao malo pre, čuo da će da dođem kod vas. Vidi sa Vladanom da se to sredi i tako dalje. Imaš predsjednika mesta, ma jo, konja, kaže, tamo radim do njega, baš briga za nas ovde. I čuo sam Ivka i navodno oni su krenuli to da rade, ali tamo je ozbiljan problem. Ne morate se locirati na to, ali generalno sam rekao. Pa reći ću i opšte i to. Dakle, ja sam sada dva člana gradskog veća zadužio za oblast mesnih zajednica. Jedan će biti, da tako kažemo, levo od Nišove, drugi za sva sela desno od Nišove. I mogu ljudi da im se jave za sve probleme. Oni su počeli da kontaktiraju sa predstavnicima mesnih zajednica. Evo, poslati je upit svim seoskim mesnim zajednicima. Ko ne radi, menjajte ga. Pa, predstavnik mesne zajednice ne menjamo mi. Ma ne, neka ga menjaju građani. E, to je drugo. Naravno, generalno sam rekao. Predstavnika mesnih zajednica biraju ljudi sa teritorije. To je mesna zajednica. Tako je. Već su poslali dopis svim seoskim mesnim zajednicama da ih izveste kakvo je stanje, na primjer, seoskih vodovoda. Šta mi tu možemo da pomognemo, koje smo preuzeli, koje ne. To je samo jedna od aktivnosti. Što tiče ove konkretne vaše pitanje oko Knjaževačke ulice, ja sam dobio informaciju od mog pomoćnika da je takođe i on, odnosno mi, da smo stupili u kontakt sa... Nema deca gde da idu. Sa ljudima iz koridora. Ja ću sutra da im pošaljem jedan zvanični dopis. Raspoložni su da izađu u susret. Ne da su raspoložni, to im je i obaveza, ali da tako kažem... Mijuk je pomenuo preprojektovanje nešto. Imaju sluha, znači napravit će se tamo, po mojim saznanjima, trotoari i rešit će se ti problemi sa denivelacijama. Mi smo imali tamo problema sa izvođačima radova, oštećivali su nam kanalizacionu mrežu, ali to je neki već drugi problem. To je već naše javno preduzeće saniralo i tu i prema selu Blato. Tako da imamo komunikaciju sa njima, mislim da će se rešiti, ali je veoma bitno, stvarno je veoma bitno da dobijemo inpute od ljudi koji tamo žive, sa kakvim se problemima susreću i zbog toga ponavljam, dva člana gradskog veća, Dejan Ranđelović i Sreten Savo su zaduženi za mesne zajednice. Ja stalno pogledam na sad, dogovorili smo se da ovo traje sat vremena, imam dosta pitanja pa ću vas moliti da prođemo telegrafski kroz pitanja građana. Božurato deponije ona, jel može malo da se sanira? Moj prijatelj Slavoljub mi je poslao 3-4 pitanja i sliku od osku. Strašno izgleda ta deponija. Dakle, mi smo... Jeste bili skoro gore? Nisam, nisam vidio slike. Evo, pogledali ste ima kod mene na ovo. Ali strašno, dakle, ne treba mi da saniramo deponije divlje, nego ljudi ne treba da ih prave. Ali kad ih već naprave, moramo da ih saniramo. Dakle, mi smo popisali sve deponije na teritoriji divlje grada i to je bio obiman posao. Radili su ljudi iz regionalne deponije zajedno sa našim komunalnim inspektorima. Odvojili smo novac za saniranje tih deponija. Saniraju se u Izvoru, u okolini Poljske Ržane. Popisano je tamo negde 15-16 deponija. Tu ćemo proslediti komunalcu. Bilo je malo problema i sa vremenom. Treba ovako smo se dogovorili, ono što je moguće da se rasplanira, da tako kažem, što je inertni otpad, a to je otprilike građevinski otpad, a ima i toga, građevinskog šuta, da se rasplanira lepo i da se pokrije eventualno humusom. Ono što je otpad u smislu, ne znam, plastične flaše, komunalni otpad, da se to izveze na regionalnu deponiju. I to su ogromne novci potrebni za to. Pa evo i ova deponija niste mogli da je regulirati. To su ogromne novci potrebni za to. I ono što ćemo sad, dogovorili smo upravo jutro, evo sveža informacija na kolegijumu, da naša regionalna deponija zajedno sa komunalcem napravi jedno, da tako kažem, reciklažno dvorište u kome će ljudi moći da odlažu stari nameštaj, elektronski nameštaj, stari krevet. Mi imamo sad situaciju da prošetate se Nišavom i vidite neko bacio stari krevet. Nije čak ni on jadan kriv za to. Nije imao mogućnost gde da ga ostavim, mada je to nesavesno. Ja ostavljam kod kontejnera tamo i ne prijatuju me što sam tamo ostavio. Ali mi ćemo sad rješavati to na drugi način. Dakle, obavestit ćemo ljude u kojoj ulici se kad prolazi, to će profunkcionisati od 1. januara sledeće godine i moći ćete da iznesete šta god vam je smetnja u podrumu. Stari televizor, ne znam, stari špored, stara fotelja i mi ćemo to odnositi u reciklažno dvorište. Znači, to vam je jedna nova informacija. Ovo je još jedna informacija. Za dva meseca 140.000 plastičnih boca smo prikupili. I funkcioniše, to je samo što smo pokupili, zamislite koliko je ostalo van kontejnera. To je iz žičanih kontejnera, krenuli smo u rekonstrukciju tih žičanih kontejnera i zaista molim ljude, nije im teško da kada bacaju kesu đubreta u kontejner,
one svoje flaše plastične bace tamo gde je propisano za PET ambalažu. Znači, za dva meseca 140.000 flaša. Ajmo po pet rečenica, svaki sledeći. Sarlak uređenje konačno, mene to dodiruje u nervu, s obzirom da je Sarlak uspomen iz moje prošlosti. Moj drugi iz detinjstva, sin Jovice Stojanovića, bivšeg direktora pokojnog banke, bio predsednik Radničkog, pisao mi je jedno dirljivo pismo iz Kraljeva, tamo je zubni lekar, za Kej i Nišavu, da ih sačuvate, direktno vama poručuje, i da vratimo Sarlak u život. Evo, to može da uđe i u plan razvoja. Pa, zašto da ne? Pa Kej i Nišavu smo sačuvali. Znači, proširili smo i proširavamo Kej. Ne, on kaže, ostavite bazen, kupalište, dajte nam ovo dok ne napravite otvoreni bazen. Da sačuvamo, da damo dušu ponovo Nišavi skroz. I Keju. Ne razumijem baš, ali dobro, mislim, ne vidi sve da, da dobro urezujemo Kej, da se dobro staramo o Keju, da ga produžavamo, evo, produžava se sad nizvodno, da je dosta produžen i uzvodno. Evo, prošetajte se kompenzacionim bazenom 2, onaj veliki kompenzacioni bazen, ne ovaj idem mali koji ste tamo vi snimili. Ono smeće su očistili, bravo. Dvoredni drvored je duž čitave kruga velikog kompenzacionog bazena. Zamislite kako će to izgledati za 10 godina. Biće predivno šetrošta. To smo mi uradili. To ste vi da znate, ja neću najvratnije. Prošle, preprošle godine, dakle, 700 stabala je tamo zasađeno. Što se tiče ovog kompenzacionog bazena 1, tog manjeg bazena što smo mi koristili kao kupalište, osnovni problem je imovina. To je imovina hidrocentrale Pirot. I nikako, pošto i oni ljudi nemaju baš mnogo ingerencije, se pa dignite ruke od toga. Pa digli smo, ali onda je ruglo. Pa neka to hidroelektrana radi. Pa hoćemo, znači sad hoćemo sa njima da pričamo. Pa hvala Bogu. Malo bolje uređujte, održavajte. Tako je, neka dadu privatniku neko. Kosite i tako dalje, i tako dalje. Kod njih je velika hijerarhija u nadležnosti i treba neko ko je ovde rukovodilac i se izbori kroz planove da odvoji neki novac za to uređuje. Ili da ga da nama. Mi smo videli u proteklim godinama da ne možemo da postanemo vlasnik kompenzacionog bazena 1. Kad bi postali vlasnik, imali bi problema sa zamenom vode, jer je on u funkciji sa velikim kompenzacionim bazenom i sa radom hidrocentrale, dotok te čiste vode, i tako dalje, i tako dalje. Tako da smo doneli na kraju odluku da pravimo otvoreno kupolište, otvorene bazene preko puta zatvorenih bazena na onoj lokaciji u Senjaku, i mislim da je to dobra odluka i da je to potrebno graditi. Sarlah, staze. Sarlah, staze, to je sve. Svetlo, ploča. A jesmo pravili staze prema Sarlaku, znate i sami, često puta čini mi se ste vi snimali. Ma i Neša je stavljao one klupe i ne znam šta, sve je polomljeno. Ali i dalje nismo odustali od toga. Dakle, u ovom planu kapitalnih investicija koji smo napred pomenuli, a imat ćemo, ja se nadam, prilike samo o tome da pričamo. Ja vam predlažem emisiju samo o planu kapitalnih investicija, da vidite šta je ko od škola. Imamo i mnogo pitanja koje se toga tiče. Šta je ko od škola, institucije i javnih preduzeća predložilo, šta ćemo polako uzimati u obzir. Ali evo, odmah mi je sad palo na pamet. Jedan od predloga, jer sam ja već listao preliminarni nacrt plana kapitalnih investicija, sportskog centra jeste upravo avantura park na Sarlah. Bravo. I super je ideja. Vidjet ćemo kad će doći na redi, da li ćemo je finansirati mi ili ćemo to predložiti ministarstvu ili za prekogranični program, ali samo napominjem da nismo odustali od Sarlaha, tamo vam posla. Ima ideja da se na Sarlahu gore, gde je otprilike bio repetitor televizije Pirot, postavi krst ili neko drugo znamenje. Dakle, ima puno ideja, treba ih pretočiti, ja stalno kažem, treba ih pretočiti u projektnu dokumentaciju, treba ih kvantifikovati koliko je para za to potrebno. Kad neko kaže da postavimo krst, ja pitam kakav? Drven, čelični, kameni. Koliko košta jedan, koliko košta drugi, koliko košta treći. Koliko je veličina. Da li imamo izvod za struju i tako dalje. Otvorio se mnogo pitanja. I stalno vam pričam, nekako mi je stalno na umu šta je rekao Nikola Tesla. Od 1000 ideja, jedna je dobra. Od 1000 dobrih ideja, jedna je sprovodiva. Tako da je lako dati ideje, ali je malo teže sprovesti ih u delo. Od 1000 pitanja koje imam ovde, ja u ovih 4-5 minuta ne mogu postaviti ni 5, s obzirom da... Pa brzo je prošlo vreme. Ajde, izvolite, pitajte, pa produžit ćemo malo. Ajde, okej. Evo, idemo dalje. Nije na našoj teritoriji, ali ljudi kažu, ajde Zvonačka banja, makar bazen, makar nešto. Kako vi kao jedan funkcioner koji je u Srbiji, ima svoju poziciju, može da reaguje na to tamo? Da vas podsjetim, kada je bila premijerka Ana Brnabić, koja je sad premijerka, obišla je Zvonačku banju. Ona je na teritoriji opštine Babušnica, pa je vodila predsednica opštine Babušnica uz moju punu podršku. Ali ne treba da zaboravimo, privatni je investitor vlasnik i ne možemo da ulazimo ni u privatnu imovinu. Problem je da li može da se poništi privatizacija ili ne može,
i da li je taj ko je prodao UTP Srbija prodao pravom vlasniku. Definitivno je to jedan od resursa koji ima svoj kapacitet, ali kažem, uvek treba staviti ograničenja. Ako je neko to kupio, da li može sad da mu se uzme? Ili ga je pravilno kupio? Ali, što se nas tiče, dakle, mi smo ukazali na problem premijerki, koja je rekla i zvanično i na televiziji Pirot, da će pokušati da se... Mora da je podsjetimo malo, nije jedno. Da, tako je, mora da se podsjeti. Pokušati da se stavi u funkciju. E sad, vi ste pomenjali to, konkretno ljudi piti od Planinarskog doma prema Dojkincima, lomimo kola svi tamo, i rasovci, sećam se, skoro ste išli sa nekim visokim zvanicama, pretpostavljam da vam je u kolima bilo neprijatno dok su se truckali. Ja uvek podsjetim ljude. Rasovci, Visočka Ržana. Ja uvek podsjetim ljude, i te koji su nam gosti, i te koji tamo žive, i ovi koji su zaduženi za obnovu tih puta, koje za šta nadležene. Mi smo nadležni za skretanje od Visočke Ržane do Dojkinaca. Kako izgleda put do Vrela i do Dojkinaca? Fenomenalno. A kroz Vrsovce? A kroz Visočku Ržanu? Tačno, sve ste upravo. Ali mi smo odgovorni za put od Visočke Ržane do Dojkinaca. Ovo je regionalni put. Regionalni put. Pirot, znači Knjaževac, Pirot, Dimitrovac. Regionalni put u nadležnosti puteva... Pa jurite ih. U nadležnosti puteva Srbije. Pa jurimo ih. Zato se i sad deo puta renovira ispred manastira Svetog Ilije do sela Rasovci, od sela Slavenja do sela Izatovci. Sledeće godine će od Malog Mosta do Kamenoloma Kitke, od Kamenoloma Kitke do Planinarskog doma je pre više od 10 godina renoviran i ostaće u lošem stanju od Planinarskog doma do sela Rasovci. Ja sam pričao i Drobnjaku i Zorana Mihajlović dok je bila ministarka na onom čuvnom sastanku u Beloj Palanci. Podsetio sam i ovde kad je bila na sastanku na otvaranju u crpne stanice u Berilovac, da je to regionalni put i da smo se u Beloj Palanci dogovorili da par kilometara ove godine, par kilometara sledeće godine to realizujemo. Drobnjak nije odustao, samo kaže nema para. I rekla mi je, podsjetite nas ponovo za ovu godinu. Nažalost, ona sad nije ministarka, ali nema veze, podsjetit ćemo mi ponovo puteve Srbije. Ja im kažem, ljudi, za 5 godina koliko date na krpljenje rupa, da to asfaltirate u fazama, taman bi isplatili to krpljenje rupa. Ali jednostavno, putevi Srbije izgleda nemaju dovoljno budžet da stignu svuda. Bio sam skoro, snimio sam, i to je odlična akcija, ovo oko stambene zgrade. Danas je zvao čovek, i pre neki dan još jedan, tu u Senjaku. Kaže da ovi koji su dole, to su tehničke stvari, stručne, ali opet ono dok vlada ne vikne, neće da urade. Tamo im se ne dopada kako se radi, a sad sam vidio, bio sam na utakmici, tamo niko ne radi više, stalo se. Tako, ne, radi se i to se radi u dinamici. Prvo, zastali su jer su izvođači radova oštetili nekoliko ventila. E, pa stali su bili. Toplovoda. Da. Mora to da poprave. Dobro. Drugo, imamo primetbu ljudi koji su u prizemljima da su neki ogradili, postavili neke ograde, ne znam šta. Sad je dogovor sa direkcijom, sa direktorom direkcije, ja još ovaj zovem direkciju, Slavišom Svilarovom i direktorom komunalca, da ljudi iz komunalca izađu i u dogovoru sa tim ljudima koji imaju ulaze u te stanove sa prizemlja, dogovore se kakve će ograde biti. Ja mislim da će to biti neka vrsta živa ograda, sadnica tuje i tako dalje i tako dalje, ali da to u dogovorima sa njim reše. Mi radimo i to je jedan od najvećih radova na uređenju dvorišta zgrada, da tako kažem, ali imamo dosta projekata još. Imamo projekat za uređenje dvorišta i za okruga, za nekoliko zgrada u Takovskoj ulici, tamo za prvomajske zgrade. Radili smo neke preko puta zgrade Solidarnosti, radili smo u Češlju, dakle, i radili smo i radit ćemo. Ovo je jedan od najvećih radova i mislim da se to vidi. Pazite, vidi se i na putnoj infrastrukturi, i na uređenju trotoara, na uređenju fasada, na uređenju dvorišta zgrada, na uređenju sportske infrastrukture, na uređenju dvorišta. Ja mislim da samo zaista onaj ko ne želi da vidi, ne vidi šta smo sve uradili. Bez daljega, apsolutno to nije, pretpostavljam da ljudi vidi i ne negiraju. Tamo će se širiti i Bogojavljanska ulica, jer je evidentno da ima mnogo automobila i tamo smo asfaltirali ulicu Saše Krstića, dakle, zaista inpute sa terena prihvatamo i u toku radova i sada ćemo neke stvari ispraviti. Tamo je bila, jutro smo to na takođe kolegijom raspravljali, neka zamerka da je odvođenje kišne kanalizacije problematično, pa sam dao nalog da to provere,
da vidimo šta je to prumače, jer je sad prilika da to rešavamo. Samo gledajte portal, vidjet ćete sve reklamira. Ima predloga pirotskih intelektualaca da gimnazija, dobije ime Dragoljuba Ivanović. Ima predloga. Čuli ste, stiglo do vas. Ja kako nisam kad je bio skup naučni o Dragoljubu Ivanoviću, to je takođe podvučeno kao jedan od predloga. Ja mislim da ja lično ne treba da se o time izjašnjavam, neka se to upravo tako i razgovara u stručnim krugovima, u krugovima intelektualaca, u školskom odboru, u gimnaziji, neka to polako sazreva ta odluka, neko će biti za, neko protiv, vidjet ćemo. Kako je vaš stav, baš tako pitaju, o potencijalnoj zagađivačkoj fabrici u Suku Biogor? Pa moj stav je... Jedno je bilo, sad će 6.2. Da, moj stav lični je da ako ima iole opasnosti, ali dokazane opasnosti o zaštiti životne sredine, da to ne treba se dozvoli. Znači, studiju o uticaju na zaštitu životne sredine, pošto je to investicija većeg nivoa od lokalnog, vodi Ministarstvo zaštitu životne sredine, a ja sam dao nalog načelniku odeljenja za urbanizam Bojanu Pešiću da prati tu raspravu i da angažujemo i nekog našeg stručnjaka koji učestvuje u studiji zaštite životne sredine koja je bila u nadležnosti lokalne samouprave da to prati. Dakle, broj jedan je zdravlje. Ako mi kažemo da je broj jedan u COVID pandemija zdravlje, onda je to u investicijama. Ne trebaju nam investicije koje zagađuju životnu sredinu. Naprimjer, u slobodnoj zoni Pirot, gde smo mi suvlasnici, dozvoljene su sve investicije, osim investicija koje utiču na zaštitu životne sredine. E sad, velika je odgovornost onog ko radi tu studiju i velika je odgovornost ministarstva da nama garantuje da ako je sve pozitivno, tamo neće doći do ugrožavanja životne sredine. A ako nam oni garantuju, onda je zaista bespredmetno da zabranjujemo bilo kakvu investiciju. Potpisali se zabrinuti građani početkom izgradnje otvorenog bazena. Šta će biti sa poligonom za obuku vozača, to remeti rad autoškola? Tako je, mi smo svesni tog problema. I mogu da kažem svima koji se brinu oko toga da imamo veliki problem da nađemo adekvatnu lokaciju da gradimo poligon. Ajde, nađite, pomognite nam. Treba nam 40 ara otprilike, to je manje od pola hektara, sa adekvatnom infrastrukturom, to znači da je blizu neke velike saobraćajnice, da nije daleko od grada i tako dalje i tako dalje. Evo, reći ću vam koja je jedna od potencijalnih lokacija. Dakle, jedna od potencijalnih lokacija, malo ćemo više da raspravljamo na tu temu da li je potpuno odgovarajuća, jeste gde se sada održava vašar, pa bliže zaobilaznom putu. Tamo imamo negde 8 hektara, od toga pola će biti za neke potencijalne investitore, a pola, pošto je u zoni zaštite vodoizvorišta Kavak, nećemo dozvoljavati ništa da se gradi, ali možda bi mogli tamo da sagradimo poligon. To je jedna. Druga potencijalna lokacija koju smo sagledavali je između Alatnice Krstić i pružnog prelaza Bužurato sa leve strane. Da li tu možemo da nađemo parcelu neke 40 akara? Treća potencijalna lokacija koju smo prema industrijskoj zoni između alternativnog puta za priključak na koridor 10 i ovo sa desne strane gde je deponija. Da li tu možemo da nađemo lokaciju? Dakle, svesni smo tog problema, ne guramo ga pod tepih, čim počnemo da gradimo bazen, ljudi tamo neće moći više da drže obuku vozača, ali evo, potrebno nam je pomoć oko nalaženja lokacije. I prošli pa sam se ovo pitao ponovo, taj stop shop kod Lidla, da. Šta je s tim? Pa koliko ja znam, investitor je odložio radove na otvaranju na izgradnje za 6 meseci, tako da ako je bilo negde plan da se sagradi i pusti u promet i u rad 1. aprila 2021. 6 meseci, ja se nadam da će, ako ne prolongira ponovo, to u oktobru sledeće godine, dakle u ovo vreme sledeće godine proraditi. Odlično pitanje, dokle se stiglo s investicijom Nikole Mirotiću? Koliko sam se ja zadnji put čuo sa Nikolom Mirotićem, on namerava da gradi planinarski dom. Ono što znam da je malo projekat koji su projektanti njemu predložili preambiciozan, žele da ga malo smanje, ali to će itekako biti veliki projekat za grad Pirot. I ono što trenutno rešava jeste problem nalaženja dovoljno količine vode. Dakle, tamo treba naći dovoljnu količinu vode za sve ono što je on planirao. Ima dole u ruk. Ne samo za skijalište, nego za sami hotel. Ako želite da gradite spa centar, ne znam, neke bazene u manjem obimu, treba vam dovoljna količina vode. Dakle, to mislim da rešava, mislim da nije odustao po zadnjim njegovim razgovorima.
Postale... I bilo bi šteta da odustane. Ma kako ne? Bilo bi fenomenalna stvar da se to na kraju sagradi. Ja mislim, po njegovim najavama, da bi proleće sledeće godine mogao da počne da radi. Da, li možda, da gradi, ne da radi, da gradi. Na neki način da se obratite nekom nadležnom, evo to ste vi, u vezi ulice, ne znam da li za sve, Meša Selimović, to je nastavak ulice Nišavski odred u Tigrovom nasolju, imamo veliki problem i prilaz u ulici, samo ulica ako, bukvalno ne postoji. Ako ja dobro da? Kada pada kiša, prilaz do naših domova, ulica Meša Selimović je između Nišavskog odreda i drugog ringa, kosa jedna nemam ulica. Nemam pojma sa ulicama, apsolutno. Ja mislim da je to taj, mislim da nam je u planu da je radimo sledeće godine. Asfalt skoro i da ne postoji. Pa ja mislim da ne postoji uopšte. Evo, to je jedna uska ulica između Nišavskog odreda, Koso prema drugom rinku, koliko ja znam. I to ćemo raditi sledeće godine. On zove da snimimo, doćemo. Miroslav Đorđević, naselje bez trotoara, pa deca kad pođu, ja mislim da, to, da je to ova Knjaževačka, idu kanalom, put je veoma prometan, tu se ide za Vavin zub, dobro i tako dalje. To je ovo što ste rekli, da, to smo Knjaževačka. Da će se rešiti. Ovo je dosta ozbiljno. Nije za vas, ali je tema pirotska. Nedostaju lekari, skoro je jedna žena radiolog otišla, da li u Norvešku, ne držite me za reč, negde gore. Šta će oprema ako nema ko da radi? Slažem se, dakle, džabe vam avioma ako nema ko da ga vozi. Tako je. Džabe vam, mislim, nije džabe, potrebna je, ali ako nemate kadrove, mi smo zbog toga izašli sa predlogom da dajemo dobrovoljne specijalizacije. I grad Pirot, da podsjetim, stipendira dobrovoljne specijalizacije iz onih oblasti koje su koje će doći na red, koje su da kažem potrebne bolnici. E sad, kad će ministarstvo da da dozvolu da se zapošljavaju, to je već pitanje za ministarstvo. Ja bih voleo da se već sada ljudi koji su pri kraju ili koji završavaju ove specijalizacije, da se odmah zaposle u našoj bolnici. Teniski teren i javno-privatno partnerstvo. Teniski tereni su na prošloj skupštini konačno prešli u ruke grada, mi ćemo dati na upravljanje sportskom centru i mislim da ćemo uložiti već u sledećeg proleća novac da se one privedu nameni i da izgledaju mnogo bolje nego što jesu. Što se tiče javno-privatnog partnerstva? Javno-privatno partnerstvo ide po nekim procedurima i zakonu o javno-privatnim partnerstvima. Onaj ko je zainteresovan za javno-privatno partnerstvo ima pravo da podnese predlog, takozvanu feasibility studiju, da je mi sagledamo. Ako smo za to zainteresovani, onda je šaljemo Komisiji za javno-privatno partnerstvo u Beogradu u okviru Ministarstva privrede. Oni daju saglasnost na tu studiju, a onda bi objavili konkurs za izbor privatnog partnera. Tako to ide. Znači, nije baš lako realizovati niti brzo javno-privatno partnerstvo. Do tada, ako uopšte bude, moramo da obnovimo i da malo uložimo novac u sređivanje teniskih terena. Malo pre ste pomenuli, to je privatno i tu ne možemo ništa, međutim, ima ljudi koji negoduju, ima napuštenih objekata koji su neke kupili. Stara bolnica, stadion Progresa i tako dalje i tako dalje. Stadion Progresa nije kupljen, to je u vlasništvu radnika da, za dugovanja. Ovi... I čak mi želimo da ga kupimo, ali treba radnici da se dogovore uvek kad imate... Ne, to me interesuje, znači imate u planu da to kupite. Pa kao što želimo da... Pa želimo. Kao što želimo da kupimo stari ATP. Dakle, tamo imamo nekih 4 hektara zemljišta, a čini mi se preko 100 vlasnika. Ne znam da li... I ako se jedan vlasnik protivi ceni koju mi nudimo... Ne znam da li, posao propada i zato već 10 godina stoji u mesu. Zato i pitam, da li postoji neki rok primene na meni? A stala, postoji. Ali stara bolnica je u rukama privatnog vlasnika. Pa dobro, ali doklono, tamo Hičkog može da snima filmove. Gde? Pa tu, baš prvi deo, ovaj put. Stare bolnice, šta? Da, prvi deo. Pa mi, čekajte, to je kupljeno i mi privatnom vlasniku ne možemo da naredimo šta da radi. Ako, i ovako korovi i ovo do... Ako su objekti skloni padu, možemo da ih rušimo. Ali ne možemo da ga nateremo da nešto radi ako je privatni vlasnik. Kao što kod vas u dvorištu ne možemo da vas nateremo da napravite... Ako ugrožava druge? Ako ugrožava bezbednost, možemo da naložimo rušenje bilo koga objekta. Preko puta, ne znam da li ste se rodili, bilo je grudno odeljenje. Sveći, mislim, da, preko puta ove lekarske škole. Pa znate li šta pričaju ljudi, kako se tamo preskrče, šta rade unutra? Pa, gledajte, ako je bezbednost ugrožena na bilo koji način, to može da se ogradi ili da se eventualno neki objekat ruši. Ali da namećemo nekom privatniku šta da radi u okviru svog poseda... Neka ogradi, neka osigura. Ograđivanje je drugo.
evo ona, anonimno neću da objavljam koje, kad izađem na terasu koja je u ulici Save Kovačevića, izluđuje me mesecima neki prodoran povremeni zvuk dopire kao iz Tijabare. Mislim da je neko iz zgrade u Tijabare na krovu postavljen crni zvučnik za rasterivanje ptica, šta sve nema. Interesujem da li je to dozvoljeno i da li mora da bude baš toliko jasno stvarno. Koliko evo moje ja pitanje, dajte inspektor. Hoću, koliko ja znam nije dozvoljeno. Dakle, te zvučne sprave za rastirivanje ptica treba da se uklone, ako postoje i može da se, da se prijavi tačno gde da bi dali komunalnom inspektoru da to provere. Ko je dozvolio da se u sklopu Doma kulture gradi poslovni objekat sa rokom završetka od 3 godine, počet je jula 2019. rok završetak 2022. Sad je ograđen pocepanom mrežom i pravo je ruglo u stravnom centru grada za tako mali objekat, dugačak rok i to u stravnom centru. To se misli na ulaz doma. Ja se posle sjetio šta je. To se misli na ulaz doma kulture. Da. Pa gledajte, raspravljali smo o tome više puta, dakle... Neki se slažemo, neki se ne slažu. Neki se slažu, neki se ne slažu, ali to parče zemljište je privatno vlasništvo. Nažalost. Pa opet da se privede na meni. Samo da završim. Dakle, ja sam lično nekoliko puta u ime grada želeo da mi to kupimo. Čovjek nije hteo da proda. Verovatno ga i vi i ja ne bi prodali kao fizička lica, jer je atraktivna lokacija. Tako je. Nekoliko godina smo mu, ne bih rekao odlagali i osporavali, nego vraćali na dopunu projektnu dokumentaciju, jer je tamo želeo da gradi neki objekat u svrsi prodaje i turizma. Dakle, dok nije napravio transparentan objekat, dok se Dom kulture nije složilo, dok nije ugrozio fasadu Doma kulture, nije dobio građevinsku dozvolu. Kada je sve što se tiče projekta usaglasio sa našim zahtevima, dobio je građevinsku dozvolu, jer sad je problem da to sagradi. Sad izgleda da nije pri parama da to sagradi i zaista to u centru grada stoji tako kako stoji i dolazimo ponovo do pitanja da li možemo privatnom investitoru koji je ispoštovao svu proceduru da namećemo i kako. Zaista u ovom trenutku ne znam. Ali on je do sada sve naše zahteve, kažem, nekoliko godina je trajalo vraćanje, dopunjavanje, da li postoji saglasnost Doma kulture, da li ne postoji. I on je sve to ispoštovao. Čak je na jedno vreme na nas bio ljut, kaže, vi me nekoliko godina onemogućavate da radim tamo nešto i da privedem namene i da prihodujem. I bio je na kraju krajeva i u pravu. Sad kad je dobio sve građevinske dozvole, sad ne može da sagradi objekat. Sad smo mi ljuti. E, ovo je, ponovo, ja sam rekao, vas doživljavam kao čoveka koji je prvi u gradu i koji treba da brine o mnogo čemu. Ne može svuda stigne, ali da brine o odnosima. Ja, samo se vratim, izvinite, kao što smo preko puta tog objekta koji je naveden, Nacional, takođe su na nas ljuti vlasnici Nacionala, što smo im naložili tako stroge uslove o izgledu fasade i izgledu stolarije. Pogledajte, tamo je drvena stolarija. A zašto? A to tako treba? Tako treba. Zato što to treba da kad se sagradi, kada se renovira, da ne bude apsolutno novo objekat, nego u duhu sa starim objektom kakav ga pamtimo na razglednicama. I evo, investitor je, zadnji put sam se čuo sa njim, ne znam, pre 10 dana, pitao sam ga što ne radite na fasadi, kaže, izvođač radova nam je u stečaju. Ali nadam se će to obnoviti ili će nekog novog izvođača radova naći. Dakle, ima dosta primedbe sa strane običnih građana koji su, da tako kažem, opravdane. Samo ja kroz ova dva odgovora želim da im kažem da mi sve to znamo, ali da često ne postoji mehanizam da to rešimo, jer je privatna imovina. E, zato su ovakvi razgovori, da se stvari otvore i da ljudi znaju šta je problem, a ne da se znaju uvek neke adrese koje krive. E, sad ovo, rekao sam malo pre, nije vam sve jedno da li su vam lekari zadovoljni, nije vam sve jedno da li su profesori zadovoljni, nije vam sve jedno kad vas sreću na ulici i tako dalje. Ja sam ovo dobio... Naravno da mi nije sve jedno, jer zadovoljni ljudi bolje rade na poslu, daju veće rezultate. Da. E sad ovo, mi smo jedini dobili, sad ne znam zašto su samo nama poslali, to je njihov problem, zahtev za dostavljanje informacije od javnog značaja. U skladu sa zakonom o pristupu informacije od javnog značaja, molim vas da nam dostavite informacije o imenima i iznosima koji su pojedini zaposleni u opštoj bolnici Pirot dobili na ime COVID dodatka koji je isplaćen mimo redovnog ličnog dohotka. Takođe vas molimo da dostavite kriterijume na osnovu koji su vršeni isplata ovog dodatka. To je poslato Goranu Petroviću. To je poslato, ma imam to već. Imate? Dobio sam jutros. Dakle, to je poslato direktoru bolnice. Ja sam zadužio jednog mog savjetnika da ga odmah pita o čemu se radi.
prve informacije koje su mi rekli da je sve urađeno onako, kako se kaže, po PS-u, da su isplaćeni dodaci ljudima koji su angažovani u kliničkom centru u Nišu na radu sa COVID bolesnicima. Ja se nadam da je sve ispravno i verovatno je nastalo neko nezadovoljstvo među lekarima kada je neko ko je bio tamo angažovan rekao koliko je dobio, da tako kažem, dodatak i treba da dobije dodatak ako je neko otišao u Niš mimo svog posla da radi sa COVID pacijentima. A jeste otišao. A jeste otišao, neki su izbjegavali. I verovatno je, a neko ostao ovde da radi u normalnim okolnostima, verovatno se plata razlikuje. Ali ne sporim da ljudi tamo na nivou svog stručnog kolegijuma pokažu ko je dobio, zašto je dobio, kakvi su kriterijumi, kao što se pita, i koja je to skala. Možda će se sutra prijaviti ovi koji su nezadovoljni i žele da idu u Niš da rade i da dobiju veću platu. Jeste dobili ono koje je potpisao? Jesam. Da, hirurzi. Ja. E sad, ako je verovati ozbiljnim ljudima, neće ljudi da se potpišu. Apsolutno, ja nismo ni vi, ni ja advokati sad u celoj svojom. Ne ulazimo nikakve teorije zavere. Ne, ali ja znam i iznos koji je... Ja mislim da oni treba... Znate koliko je dobio glavni? Ne znam, niti je... Neću, sad, nepristojno je da kažem. Ne znam ni da li je to... Ne, ali njih to čačka. Oni su se obratili svom direktoru i on treba da reaguje u skladu i sa zakonom i sa stavom kako treba da reaguje. Vratno treba da ih pozove i da im objasni te kriterijume ko je dobio i za šta. Sindikat takođe traži neke stvari i tako dalje, ali o tome neka on uređuje svoju kuću da, najprve. Da je to u domu zdravlja gde smo mi još uvijek osnivači, ja bih znao kako da reagujemo. Ovo je u domenu Ministarstva zdravlja. Razgovaramo 67-8 minuta, ja sam sigurno, videli ste, prebacivao sam neke papire ovde, ostaje kad budemo razgovarali o planu razvoja, to ste mi obećali. Planu kapitalnih investicija. Kapitalnih investicija, da još na neka pitanja odgovorimo. Ono što je, na koji način ja razmišljam o našem poslu, to je da dođem, da vas pitam. Neka pitanja se vama sviđaju, neka ne sviđaju, ali je jako bitno da narod zna. Nema pitanja koje se meni ne sviđaju. Tako je. Ima, provlači se jedno pitanje na koje sam ja objašnjavao, onih 50.000, proneverili se ne znam koliko, kažnjenje od sudije za prekršaje, vi ste o tome pričali. Treba ljudima reći sve ono što je istina, da se ne povlače repovi iza vama kao što su... Ne, nemojte reći pronevera, to je velika reč. Ne, nema nikakve promene. Ne, kod njih se ne povi povlače. Momčilo Antić, vaš prethodnik, je objavio na skupštini kako ste mi poklonili stan u Nikole Tesle. Nešto. Razumete? Idemo u ne, hoću da kažem samo... počeli, a to je sfera dezinformacije. Tako je. Znači, kažite ljudima istinu da ne bi bile dezinformacije. Pa slobodno, sve pitajte. Tako je, evo, ja sam pitao... Sve što ste pitali, ja sam odgovorio. Tako, objasnite još jednom da o čemu se radilo, o nečemu što je poslovanje bilo opštine, nije to vlada vlasništva redio da bude tako ili ovako. Ma čekajte, to je bilo u 2011-12. Posle izveštaja revizorske komisije. Tako je. I koliko, ja sam dobio prekršajnu prijavu. Tako je. Ne, tako, da vam posla daleko bila pronevera, nego tako je. Kao nenamensko trošenje budžeta, koliko se ja sećam. Dakle, dobili smo mi kaznu. Šta je bila jedan od problema? Koliko sećam, kupili smo neke diskove od PIK kanala i to je bilo da ste iznad nekog novca koji je opredeljen medijima, dali još malo više novca i to je kao prekršaj. Onda imali smo javnu nabavku za kafane, smeli smo da idemo, ne znam, u ladnu vodu i gde još beše, a mi smo neke goste vodili u Rom. To je isto bila greška. Onda je bilo još ovo. Kao bez javnih nabavka smo podelili novac medijima i sportu, a u oblasti davanja novca medijima i sportu i ne postoje javne nabavke. Tek se posle 2012-13. Pokazalo smo mi radili ispravno, smo radili po konkursu. Dakle, oni su to nazvali trošenje sredstava bez javnih nabavki. Kad to sve stavite u neki novinski članak, ljudi pomisle ko zna šta je. Zato mediji treba da dođe, da pita. Dakle, ne znam, nevladinim organizacijama se takođe daje po konkursu, a ne po javnim nabavkama. Medijima se daje po konkursu, a ne po javnim nabavkama. Ti konkursi su javni. Sportu se daje po konkursu, a ne po javnim nabavkama. A kad vi sakupite 22 miliona za medije, ne znam... koliko, 15 miliona za nevladine organizacije, 60 miliona za sport, vi kažete, potrošio 100 miliona bez javnih nabavka.
sačuvaj Bože, sve da. To preko konkursa. Da li smo se razumeli? Znači, nijedno pitanje ja. Nije... Pa ja sam na sva pitanja odgovorio, uvijek sam... Ne, sve okej, okay. Ja sam potpuno zadovoljan ovim razgovorom, ali ne volim ono lakiranje da novinari ne smije da piti, hoće piti jer će biti loši ili dobri, jer unose paniku, jer unose paniku. Ne, moj dolazak ovde je u korist vašu kao čoveka koji radi, u korist ovog naroda, za koga radimo svi. To je suština. Slažem se. Hvala vam lepo. Hvala vam. Sve najbolje.